Zanima. Šta se dogodi biljčicama i životinjicama kada čovek dirne u njihovu kuću u prirodi? Evo ova livadica. Beše stanište za mnoga živa bića. A sada kada je njiva, šta se s tim bićima zbiva? Ovde sada sve je suvo, a nekada beše bara. Kuda došle sve ribice? Baš imam nedoumice. Ovde beše malen gaj, a u njemu ptiči i raj. A sad kad grma nema više, gde se ptice izgubiš? Ako to zna i o tom brine, prirodnjak je pun vrline. Reći će nam zašto, kako. Moj drug Žarko Zaštitarko. Žarko! Sunce s tobom, sunčice! Koje su sve vrste staništa? Staništa, evo, ovo je jedno stanište, voda. Zatim, jedno je šuma. Jedno je livada ili pašnjak. Kada govorimo o staništu, možemo da kažemo da je stanište sve ono na kome jedna određena biljna i životinska vrsta živi, hrani se i razmnožava se. I kako su one to ugrožene? Ispuštaju se otpadne vode. Zatim imamo isušivanje, evo ove bare, močvare, ove šume ovde oko nas. One se seku. Kad govorimo o njihovoj ugroženosti, zavisi samo od jednog faktora. To je čovek, nažalost. Čovek je uvek tu glavni krivac. Mi magarci ne uništavamo staništa ljudima. Eto toliko da kažem. Sa Žarkom se slažem. Šta ja mogu da uradim da pomognem prirodi? Nije problem da čovjek boravi u prirodi, ali mora da zna da se ponaša. Znači, ne uznemiravati životinje. Ako se vidi gnezdo, nemoj ići do gnezda. Posmatraj ga dvogledom ili fotoaparatom sa neke pristojne udaljenosti. Jer tako ćeš i ti uživati u prirodi, a nećeš je... kažemo, ugrožavati, nećeš remetiti one normalne prirodne procese koji se događaju, znači u samom ekosistemu, u samom staništu. Bežmo društvo, ljudi dolaze. Ti ih čekaj ako hoćeš. Ja nisam fotogenična. Možda hoće samo da nas slikaju. Čekaj, idem i ja. Nisam se uvaljala u blato, ne mogu ovako da se slikam. Da li vi, deco, znate... kakva sve staništa postoje? Postoje zaštićena staništa kao što su rezervati. Postoje staništa vodena, šumska, planinska, možda ravničarska.
U prirodi postoje razna staništa, reka je stanište riba, šuma je stanište životinja, jelena, medveda, livada je stanište cvrčaka, ima sitnih insekata. Pa neka staništa su zaštićena zato što tu žive možda neke životinje koje su ugrožene vrste i ne sme tu da se zagađuje priroda jer oni tu žive, da ne bi njima nešto naškodilo. To ugrožava čovek samim tim što on zagađuje, koristi sve to što je i životinjama potrebno. Ako mi budemo nastavili da zagađujemo prirodna staništa, ona će da nestanu. Prosto nestaće ono lepo drveće, nestaće lepo cveće. Jako je bitno da životinje žive u svojim prirodnim staništima. Svakoj životinji treba sloboda. Ima jedna šuma što je nigde drugde nema. Jedna mala reka, neobična retka. I livada sva u cveću što samo na njoj cveta. Tu žive i bića živa, samo tu od celog sveta. A sve ih je manje takvih reka, polja pa i šuma. I tih čudnih životinja jer je neko sišo suma. Taj što prlja uništava staništa za bića retka. Nije čak ni sebi dobar, a roda je od čoveka. Da pomogne svima njima da ne bude tako. Na prirode strani uvek žarko zaštitarko. Da pomogne svima njima da ne bude tako. Na prirode strani uvek žarko zaštitarko.